Ćao svima, danas ćemo da izvučemo dobitnika onog giveaway-a za procesor AMD FX6350. Inače, pre nego što krenemo da izvlačimo, mali fun fact, znači meni je danas rođendan, za oni koji nisu znali. Znači, rođen sam 1989. i to 25. oktobra. A fun fact je da je PewDiePie rođen 24. oktobra 1989. Znači, on je samo jedan dan stariji od mene. Tako da, eto, jedan mali fun fact. Ali ajde mi sada da idemo da vidimo ko je osvojio taj procesor. Znači, kao što vidimo, prijavilo vas se 12.079. Ja mislim da je ovo najveći broj prijavljenih do sada. U stvari nije, imali smo jednom 15.000, ali ne sjećam se na kom. Znači, evo, prvi se prijavio Veljko Mladenović. Znači, pozdrav za Veljka Mladenovića, zato što je najaktivniji član ST armije. Dobro, ajde mi sad da vidimo, znači, kako ćemo da izlačimo. Znači, jednostavno idemo na random.org. Gde je? Evo ga. Evo ga. Znači, ukucat ćemo na random.org od 1 do 12.079. I kliknut ćemo 3 puta na generate. I znači, treći broj koji nam izađe je dobitnik. Ajde vidimo, znači, generate. Dobili smo broj 4001. Ajde mi sada nađemo taj broj. 4001. Dobro, dao nam je neki link, nema veze, tu smo blizu, pa ćemo da se iskrolujemo. U stvari nismo baš toliko blizu, ali ajde, sad ćemo da nađemo. Da vidimo koji je taj dobitnik. Evo ga tu, da vidimo da li još jedan, da, znači 4001. Znači 4001, evo ga ovde, Nikola Krsmanović. Evo, ja sam sad sve provjerio, znači nije bilo duplih prijava, nije bilo ničega, sve regularno. Tako da, čestitam Nikoli Krsmanoviću što je osvojio ovaj lep procesor. U svom slučaju, bit će još giveaway-ova, znači evo, već smo napravili ovaj za onaj ranac, Boban. Onda bit će još jedan giveaway, ako ne ove, onda sljedeće nedelje. Znači, u svom slučaju, bit će sve i svašta. Tako da, to je to. Znači, čestitam još jednom Nikoli, a svim ostalima želim više sreće drugi put. I to je to.